Niš ima šta da ponudi turistima, kaže premijer Srbije Aleksandar Vučić. U to se, kaže, uverio kada je sa ambasadorima šetao tvrđavom. Bili su oduševljeni Niškom tvrđavom. 20 njih nije videlo Nišku tvrđavu. Odjednom kažu, vratit ćemo se u Niš. Dolazit ćemo u Niš da vidimo. Doćemo da prenoćemo, doćemo da ostavimo pare. Država će gradu dati 300 miliona za dodatno uređenje. Da li fasada ili mosta, Vučić kaže da je to stvar gradske vlasti, ali da će to dodatno da privuče turiste u Niš. Ali ja hoću da vidim na što su potrošili pare i da vidim račune. A za to će dobio 300 miliona. 300 miliona dinara će za to da dobio. Da bi Niš bio još bliži bugarskim turistima i srpskim turistima, da ih još više privuče. Premijer kaže da je grad zaradio i od boravka vlade u Nišu, jer su sa njima došle i novinarske ekipe, kao i ostali gosti koji su napunili niške hotele.